poraz sa ukusom gorčine, ja bih rekao. Imali smo veći deo utakmice, bilo je nekih čudnih odluka, šteta i zbog ove atmosfere i zbog svega, Zlatibor nije bio bolji od nas. Igrali smo jednu dobru utakmicu većim delom utakmice, bilo je po sitnih grešaka, neću da komentarišem suđenje, bilo je to odluka nekih i za njih i za nas, da kažem, igrali smo dobro, na kraju su oni pobedili, ne bi bilo ni zasluženo da smo mi dobili, ostaje žal zbog ove publike koja dolazi svake subote kad igramo kući u velikom broju, drugi poraz na domaćem terenu, stvarno šteta.